Evoga. Ovo je dobar udarac. Vidim, vade se neki global rekord i, brate, moglo bi nešto i nama da padne, realno. Opa! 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 Idemo, matori! Drž ga, Miško! Ovo je ozbiljno. Idemo! Guraj! Znao sam, brate, znači, znao sam. E, ali neću da se radujem, ako mi spadne, znači, gasim stream, brate. Ovo je, braću moja, muzika za moje uši. Muzika za moje uši, brate. Idemo. Ako spadneš, je, joj, ne mogu da psujem. Family friendly, brate. Opa! Nema šanse da ima 25 kila. Ovo je trofej 99,9%, brate. Da, brate. Jer mnogo je jaka riba, brate. Nema šanse da je 25 kila. Mislim, ako izvadimo uopšte. Ako ne spadne. Jer vrlo je moguće da spadne, jer sam ja baksus, brate. Ne seri, brate moj. Joj, brate moj. Ma kako teško trofej, čovjek me siluje ovdje, brate. Pred širokim auditorijumom, brate. Raditi ovaj PVA svaka čast za 4 minuta, kaže 6 grasa chat size. Brate moj, ovo je ozbiljna riba, znači, ovo nije mala riba, brat. Evo ga i desni, brat. Ali desni nas ne zanima. Desni nas ne zanima. Bolesno, brate, gledaj. Ajmo, šerujte ovaj live, braće moja, da vide ljudi. Vađanje trofeja. Nadam se vađanje, a ne spadanje. Evo, rade oba. Znači, radi ova kombinacija. Ma nije plavac, je plavac, brate. Ne. Nije plavac, ali je ozbiljna riba. 30 nešto kila, sigurno. Ako ne bude, gasim live. Evo, ako ne bude trofej, gasim live, brat. What the fuck, brate, what the fuck? Šta je ovo, brate moj? Šta je ovo, sine moj? Šta je ovo, brate? Srce mi lupa. Trenutno mi je pritisak 200 sa 100, brate. Vrati se nazad malo. Čovjek ne pita ništa, samo bije, brate. Daj, bre, ne zvonite, čoveče. Kakvo uklizavanje, brate moj. Zamisli, bude black. Joj, kako bi se obradovao. Moje sreći ne bi bilo kraja, brate.
Ajmo, idemo na 70 gledalca. Evo ga, braćo moja, primako se malo. Ozbiljna riba. Ma neću da ste na 29, ko na 28, ko na 29, isto ti je. Gras je, vidim ga. Mislim da je gotov. Ajmo braćo, lajkujte live, mislim da ovo zaslužuje ogroman broj lajkova. Dobre, idemo bre. GG, brate, GG. Konačno na oldu Graskarp trofej. To bre, to sam čekao sve vreme. To sam čekao, brate. Ajmo GG, ajmo svi GG. To bre, brate moj, ne mogu da verujem, brate, da sam izvadio grasa na oldu, brate, toj, ne mogu da verujem, brate moj. Gledaj ovo, brate, dobar, ne mogu da verujem, brate, GG, ajmo, braću moja, svi like, Gledaj ovu mrcinu, brate moj. Dobre. Ma nebitno je koliko silvera, znači bitno je samo da smo uhvatili grasa na oldu, brate. Konačno. Ne mogu da verujem, brate. Ovo je zaista brutalno, brat. Kaže, baš je fin, može u meso da ide. Došao mi je na cream dip, znači, čisto da znate, znači, došao mi je na ovu kombinaciju. Znači, na cream i na ovu kombinaciju kočenika slika. Eto, da ne bude posle, na šta si ga upecao, brat. Ovo ću da uramim, brat. Ja sam izašao u Weekly. Evo ga, Weekly rekord, Graskarp. Dobre. Gdje mi je. Dobar. 77 ljudi na live. Opa. Ajmo, braću moja, lajkujte live. Subscribeujte se ako ste novi. Ovo je brutalna riba, brat.